Dragi gosti i učesnici, dobar dan. U ime Instituta za veštačku inteligenciju Srbije i organizacionog tima Istočnoevropske letnje škole mašinskog učenja želim da vas pozdravim i da vam se zahvalim što ste nam se danas pridružili. U narednih 40 minuta čućemo interesantne priče naših govornika koji će sa nama podeliti iskustva, izazove i uspone na svom karijernom putu. Otkriće nam kako su razvijali svoje ideje i kako su te ideje pretvorili u konkretne projekte i inovacije. Najpre ćemo čuti naučnika iz kompanije Google DeepMind, Nemanju Rakićevića, zatim direktora Instituta za veštačku inteligenciju Srbije, Dubravka Ćulibrka. Onda će nam se obratiti doktorantkinja na Politehničkom fakultetu u Lozani, Bojana Ranković. Zatim će nam doktorantkinja na ETH u Cirihu, Kristina Nikolić, ispričati kako je tekao njen karijerni put. A onda ćemo čuti naučnika u kompaniji NVIDIA i u Institutu za veštačku inteligenciju Srbije, Branislava Kisačanina. Ovu sesiju završavamo pričom Petra Veličkovića, naučnika istraživača u kompaniji Google DeepMind, koji je takođe i pridruženi profesor na Univerzitetu u Cambridgeu. Nakon toga sledi diskusija gde će nam se pridružiti i Bosiljka Tasić, naučnica na Allen institutu i članica Savetodavnog odbora Instituta za veštačku inteligenciju Srbije. Priliku da se uključite u priču imaćete tokom drugog dela, tako da se nadamo da će vas lične priče naših govornika inspirisati i da ćete im postavljati pitanja preko platforme Slido. Potrebno je da upišete adresu www.iiml.eu/live i da pošaljete svoje pitanje. Sada je pravi trenutak da pozovem Nemanju Rakićevića da započne ovaj naš IIML Talk. Nemanja, izvoli. Hvala Milice, dobar dan svima i hvala vam što ste došli na ovaj događaj. Meni je izuzetna čast i jako mi je drago što smo uspeli da dovedemo ovako jednu renomiranu letnju školu mašinskog učenja u grad odakle sam ja rodom. Tako da jedna od stvari što bih voleo da počnem da vam ispričam malo moj životni put, kako sam došao do ovde gde jesam i jednu malu kao prezentaciju kako izgleda radni dan naučnika u DeepMindu. Tako da bih počeo sa tim odakle sam došao. Kao što sam rekao, iz Novog Sada, sa Detelinare, i svoje osnovne studije sam završio na Fakultetu tehničkih nauka, gde sam studirao mehatroniku kod profesora Branislava Borovca, koji je ovde među nama. Nakon toga sam radio master, zvani Evropski master napredne robotike ili EMARO. To je dvogodišnji master. Prvu godinu sam proveo u Italiji, a drugu godinu u Francuskoj i u Japanu, gde sam radio svoju master tezu, nakon čega sam proveo godinu dana u Toulouseu, u institutu LAS, gde sam se bavio mobilnim robotima za planetarno istraživanje, da bi nakon toga odlučio da radim doktorat na Imperial College u Londonu. Nakon završenog doktorata sam dobio posao u Google DeepMindu i tu sam već skoro 2,5 godine u stvari. Kao što je Milica rekla, trebamo vam pričati o našim izazovima i snovima, tako da većina ovih stvari ovde su izazovi u koje neću detaljno ulaziti, ali generalno nije sve išlo glatko i nisam naravno od početka znao gde želim da radim i čime želim da se bavim, tako da je to sve bio jedan veliki put kroz koji svako mora da prođe u nekom momentu. Trenutno u DeepMindu radim na, prvo stvari, da li je neko od vas koristio Gemini modele, ako možete dignete ruku? Ok, recimo skoro pola. Za ljude koji ne znaju, Gemini je jedan od velikih jezičkih modela koji se koristi kao chatbot i vi možete da ga koristite da dobijete bilo kakve informacije što želite, u suštini kao Google search, ali više interaktivnije i više konciznije i omogućavam da vam lakše pronađete neke informacije. Ja trenutno radim na Geminiju, na razvoju naprednih sposobnosti, kao što su smanjivanje pogrešnih informacija i dobijanje ažurnih informacija sa interneta i koristit ću ostale servise na internetu. Takođe, jedan sam od organizatora ove letnje škole mašinskog učenja i izuzetno mi je drago što smo ove godine to uradili baš u Srbiji, jer je ovo jedna izuzetna prilika za mlade ljude i u Srbiji, Novom Sadu, ali i u regionu Istočne Evrope, kao i šire,
odakle dolaze naši polaznici, da se međusobno upoznaju i da razmenjuju ideje i iskustva i takođe ovo je izuzetna prilika da na lak način i imaju pristup eminentnim ekspertima iz oblasti koji su nam bili predavači i koji su nam držali praktičnu nastavu. Ovo je nešto što bi ja bio izuzetno srećan da smo imali kad sam ja bio student, jer je to nešto što bi mi pomoglo da malo ubrzam ceo onaj proces koji je bio puno izazova i da možda malo ranije odlučim šta je ono što me zanima. Tako da ja se zaista nadam da će i naše mlade nade ovde volonteri imati iste prilike tako da rade i u budućnosti i onda vrate svoje zajednici kasnije kada dođe na neke bolje položaje. Ukratko bih hteo da vam pričam kako izgleda dan dan u životu naučnika u Google DeepMindu. Kreativni proces, zanimljivo boje, kreativni proces kroz koji naučnik prolazi počinje s tim što mora da konzumira dosta radova, da zna šta se dešava na svetu iz te oblasti i da onda to pokuša da destiluje, odnosno da sažme u neke nove ideje i da iz toga isproba neke nove načine kako ti trenutni alati mogu da se poprave ili da skroz izmisle nešto novo. A prvi korak u tome je da se tako nešto implementira, odnosno da se napravi neki prototip. I tu, bar u mom slučaju, to se svodi na programiranje, gde ja implementiram taj neki model, znači napravim to i vidim kako funkcioniše. I to su ovi eksperimenti. I onda u tom trenutku mogu se desiti dve stvari, ili da radi ili da ne radi. I uglavnom se dešava da ne radi, što je ova crvena linija, i tu nastaju glavni izazovi. Zašto? Nekad su to neke slovne greške, nekad su neke fundamentalne greške u teoriji i to sve treba da se iterira dok se ne dođe do nečega što funkcioniše. I onda kad funkcioniše, to treba da se skalira, znači da ne radi samo u toj jednoj veoma uskoj oblasti na kojoj smo mi to isprobavali, nego da može se generalizuje i da koristi mnogo različitim tipovima aplikacija, primena i slično. I kada pređe tu sledeću prepreku, dolazimo do momenta kada želimo da podelimo taj rezultat, da i drugi naučnici u oblasti mogu da ga koriste i da nadograđuju. Ili da se to pretvori u proizvod, kao što su, na primjer, u Google imamo workspace, odnosno, verovatno svi koristite neki vid maila gde imate neku vrstu autokorekta i slične takve stvari. Znači, to su neki od proizvoda gde idu naši modeli i algoritmi, ili se to objavljuje u naučnim časopisima kao što su žurnali ili konferencije. Neki od tih radova, možda ste čuli za njih, su AlphaGo, znači Gemini, AlphaGo, AlphaFold, to su modeli za predikciju savijanja proteina, za učenje kako da se upravlja nekim sistemima, na primjer u igricama ili u kontrolnim procesima. Jedan od takvih projekata na kojima sam ja radio, da će krene, hoće, okej. To je obučavanje agenata, u ovom slučaju to su ove čučuci u igrici, da mogu da od nule nauče, znači bukvalno bez ikakvih pravila, da nauče kroz interakciju, odnosno putem pokušaja i pogrešaka, kako da zajedno sarađuju da bi izvršili neki cilj, u ovom slučaju, na primjer, da sastave te dva objekta, da bi napravili neki novi objekat i koji je zadat u cilju. Tako da završio bih ovaj kratak uvod činjenicom da moramo biti svesni da, iako ovako izgleda da kada gledamo ljude koji su uspešni, da je to tako jako lako, da odmah svi znaju od početka da kodiraju čim se rode, to je u stvari mnogo, mnogo komplikovanije nego što zaista jeste i postoji mnogo prepreka za koje mi ne znamo da su i drugi prešli, tako da jedina poruka koju bih ja kao ovde sa neke pozicije rekao, to je treba biti istrajan i treba raditi ono što naravno želite i što volite, jer to treba da vas održava do kraja puta i na kraju će se to isplatiti. Hvala vam. Pozdrav svima, ja sam Dubravko Ćulibrk i ne znam da će ovo dobro raditi, neće. Inače sam trenutno profesor na... Šta ovo? Dobro, there we go.
Profesor sam na Fakultetu tehničkih nauka, koji sam nekad davno i završio. Trenutno sam v.d. direktora Istraživačko-razvojnog instituta za veštačku inteligenciju Srbije. I pošto kad se nađe više Novosađana na istom mestu, onda počnemo da se delimo. Tako da sam limanac, nisam sad detelinar. I zato i kažem, ovo je ideja koja nikad nije ostvarena, ali od malo stvari koje se sećam u životu, pošto mi memorija nije baš jača strana, apsolutno se sećam prvi put kad sam smislio, imao sam otprilike 7 godina, i tačno se sećam u kojim ružama sam bio ispred zgrade kad sam razmišljao o tome kako bi bilo cool da naučiš robota da razmišlja. I čudo, 40 godina kasnije, to i dalje postoji. Znači, ima još uvek 5 stabala ruže, dosta se smanjio taj deo i ovo je slika od juče. Tog istog mesta nalazi se tačno kilometar odavde, na Limanu 3. Sad kako sam, zašto sam uopšte ovde, to je više onako Forrest Gump pristup, nije ovako target, kao Nemanje. Ovo je prvi kompjuter na kom sam ja počeo da programiram. Ne znam da li neko zna šta je ovo. Galaxy, ne, Misedo 85. Koji je, apsolutno ga nisam posjedao, nego je postojao u našem, mi smo stara Jugoslovenska republika i imali smo nešto što se zvalo narodna tehnika, gde si mogao da ideš posle škole da učiš da sastavljaš avione, da praviš jedrilice i takve stvari i da učiš da programiraš. Ja mislim da je prvi krah mog života u radu s kompjuterom, kad sam isprogramirao celu igricu, trebalo mi jedno 6 sati kucanja i onda sam shvatio da mi treba džojstik da bi igrao koju nismo posjedovali u narodnoj tehnici. I naravno, ne može da se snimi, tako da onog momenta kad isključiš kompjuter, to je bilo to. I onda 1991. ovako izgledala Jovina gimnazija, jel? Nije baš tako, ali pošto čućete puno ljudi ovde koji su matematička gimnazija i tako, ali mi smo bili u Jovinoj. Posle toga imaš opciju šta ćeš da radiš. Ja sam u stvari hteo da radim ovo levo. Ne znam kako, da li imamo onaj point, to. Ali baviti se, kako se to zove, morskom biologijom, marine biology u Srbiji u tom momentu, te vajne 95. nije bila baš neki career choice. I onda mi je ostalo ovo ovde, a kad sam otišao da popričam sa profesorom koji je prijatelj mog oca na FTN, on mi je rekao, pa kao nemoj da se dete muči na elektrotehnici, najbolje bi bilo da upiše mašinstvo. I ja bi to upisao, nego ne znam da crtam uopšte. A oni su imali jako puno crtanja. I otišao sam vamo, jel? I onda 2001. znači, tačno na ovom mestu gde mi sad stojimo, je bio izgrađen ovako neki divan kontejner i dan danas postoji, kad idete vozom i ulazite u Novi Sad sa desne strane, Typhoon Hill stoji na njemu, gde je bio jedan institut koji je sarađivao sa nemačkom kompanijom Mikronas i mi smo u stvari radili programiranje DSP-a u Assembly-u i razvoj kompajlera za to. Ali ja, pošto mali biolog uvek čučio meni, onda sam za magistarski hteo da radim genetske algoritme primenjene na takve stvari. I imali smo mi tu nekih radova, ali ja kad sam otišao na prvu našu, da kažem, konferenciju, sam zaključio da je to kao da igraš fudbal za Indeks. Ko ne zna, Indeks je tu naš lokalni limanski klub. I onda sam nekako zaključio treba negde da odem, jel? I odem ja u Peštu, položim GRE, jedva položim TOEFL, imao sam čak i dobre skorove, ali 3 godine rada, to pola na fakultetu, pola u institutu, ovako i onako, i onda sam rešio da potpuno sam odluku doneo na bazi toga gde ću najbolje da naučim da se bavim naukom, apsolutno nisam gledao na to šta je okolo, ne daj Bože i takve stvari. Tako sam i završio na Florida Atlantic University, koji je Division 1 fakultet, nije jako loš, izuzetan je samo po jednoj stvari. Da li neko zna šta je to? Najbliži kampus plaži u Americi. Posle toga, u stvari ne,
tamo sam otišao kod svog jako dobrog prijatelja i mentora Borka Furhta i rekao mu, on me pitao na prvom našem sastanku, čime se ti baviš? Ja sam rekao kompajlerima, to smo razvijali i jako pametno. I on je rekao, pa da, ali to je već završena stvar, nema toga ništa, ti si sad multimedija. I multimedia se nekako sveo na computer vision, a ja sam opet imao tu želju da se ja kao nešto bavim biologijom, pa sam se bavio neuronskim mrežama. To je bilo neka 2003. 2006. To je bilo super nepopularno da radiš neuronske mreže, but I tried. I vidim da sad neko, mislim da je Jovana Mitrović ili neko radi kernel metode u neuronskim mrežama, to su bile te neke super stare mreže. Nije mi se svilo, bilo mi ipak prevruće na Floridi, pa sam se vratio kući na FTN i tu sam odradio nekako onaj deo da postaneš docent i vanredni profesor. I onda sam zaključio da ipak ako hoću ipak malo da se bavim naukom, trebala bi mi nekako neka ekipa, jer to ovde baš nisi imao, nemaš, nije bilo ni fondova, ni ovoga. I rešio sam da odem opet sad negde, ali ovaj put stvarno da odem negde gde se radi dobra nauka i da uopšte ne gledam kako izgleda to okolo. Osim što sam malo volao da vozim bord, tako da sam otišao u Trento kod najboljeg šefa na svetu, koji ovaj ceo event je nekako inspirisan rumunskim naučnicima. Moj omiljeni Rumun je Niku Sebe, ko god se bavi multimedijom i tako, sigurno vidi Niku na CVPR-u, ACA multimediji i takvim stvarima. I tu sam zaista nešto i naučio o nauci i o tome, zaista mogu da pričam sa ljudima koji cene iste publikacije i takve stvari. I poslednji moj sabbatical kad sam postao full profesor, zaključio sam da me nauka više ne zanima, bavit se samo biznisom, i otišao u startup studiju u Montreal, koji svi znamo da izgleda ovako. Nažalost, 7 meseci izgleda ovako, pa smo žena i ja rešili da ipak možda mi dođemo nazad lepo kući na Liman, pa da vidimo kako ćemo se baviti naukom. I to je, ja mislim, najbolje objašnjenje zašto uopšte postoji Institut za veštačku inteligenciju u Srbiji i zašto je na Limanu. Pitanje ćemo posle. Dobar dan svima, jel se čuvam? Ja sam Bojana Ranković i drago mi je što ću danas imati priliku da predstavim to neko svoje putovanje u veštačkoj inteligenciji. Ja sam iz Loznice, tako da ne upadam u ovu podelu Novosađana, gde sam završila osnovnu školu, a onda sam nastavila školovanje u Beogradu u Računarskoj gimnaziji i završila osnovne studije na Fakultetu organizacionih nauka i Računarskom fakultetu. Onda sam negde pred kraj osnovnih studija dobila tu ideju da nastavim školovanje u inostranstvu, što je bilo iznenada, iskreno, zato što prethodno nisam nešto razmišljala nikada ću odlaziti iz Srbije, pa sam se tako prijavljivala za raznorazne stipendije i završila u Švajcarskoj. I eto mene opet u Loznici, zapravo u Lozani ovaj put, gde sam upisala master na fakultetu to je Federalni tehnički univerzitet u Lozani, i dobila sam tu istraživačku stipendiju u laboratoriji za mašinsko učenje, koja je podrazumevala da vi imate neki projekat u toj laboratoriji i vi ste zapravo plaćeni za taj projekat, tako da nije stipendija, nego u neku ruku neka prva plata. Kroz te master studije sam se prebacila i u Cirih na neko vreme, gde sam radila praksu u IBM-u, u hemiji, mašinsko učenje za hemiju, i završila master rad na ETH, to je drugi federalni univerzitet u Švajcarskoj, i generalno Švajcarska ima tu opciju da ukoliko želite možete da promenite univerzitet i da radite master rad na nekom drugom mestu. Ne mora da bude čak ni u Švajcarskoj. Onda sam se vratila u Lozanu i sad radim doktorat u oblasti mašinskog učenja u hemiji opet. Zanimljivo je što sam zapravo profesora upoznala u IBM-u,
gde je on bio doktorant, a ja master student. On je završio doktorski, je postao profesor, a ja sam postala njegov prvi PhD student. Sad malo o toj nauci kojom se ja bavim. Tokom mastera sam imala neke projekte vezane za recepte i hranu i to su mi bili omiljeni projekti, pošto volim hranu. I između ostalog, jako sam srećna što je ovaj događaj u Srbiji, pošto mogu konačno da jedem srpsku hranu svaki dan. Ali ima ta neka izreka, postoji više recepata na svetu nego što postoji atoma u univerzumu. I isto može da se primeni za te hemijske reakcije, pošto bilo koji parametar hemijskih reakcija da promenite, a proizvod, produkt koji dobijete na kraju je jako osetljiv. Tako da se ja bavim optimizacijom hemijskih reakcija, korišćenjem Bayesovih metoda. Ja neću zalaziti uopšte u čitavu metodologiju. U principu, to je jedan iterativni proces gde ja uz pomoć svojih modela predložim nešto hemičaru, hemičar to dobije i onda mi to razmatramo malo, da li to valja, šta taj nam model priča. Hemičari generalno ne vole da slušaju mašinsko učenje, jer to znači za njih dosta više posla. I onda dobijemo neki novi rezultat u labu. Najčešće to nije baš ono što smo tražili, ali pošto je to ceo taj iterativan proces, mi idemo dalje. Tako smo onda frustrirani većinu vremena i razmatramo opet svoj model i dobijemo neke nove sugestije modela i konačno dođemo do nečega čime smo zadovoljni i hemičar i ja i tako dobijemo potvrdu da ti modeli rade u stvarnom životu. Ovaj projekat interno ga zovemo Tim Boludo, mene generalno u Švajcarskoj zovu Bo, što je nekako zanimljivo, pošto je ova Bayesova optimizacija bio, a ja sam Bojana, a ovo je Ludovik, tako da smo zajedno Boludo. Ja ću samo da prođem kratko kroz šta još bio radi u hemiji. Prezentovala sam moj poster u utorak na sesiji. Ovo je neka vrsta boemske rapsodije u hemiji, gde koristimo te large language modele da uopšte reprezentujemo hemijske reakcije i onda opet prolazimo kroz taj proces iterativne optimizacije. Ovo je jedan projekat koji je bio rezultat hakatona na kojem smo učestvovali, gde smo povezali taj moj framework za optimizaciju sa opet tim LLM-ovima, gde smo njima dali te alatke kao da koriste, da sami koriste taj moj framework i u principu onda imate opciju da vi chatujete, to je da komunicirate sa Bolamom i da ona sama vama predlaže šta dalje treba da radite u laboratoriji. Time ja u principu sebe izbacujem iz ove priče, pa hemičar sad može da komunicira direktno sa ovim chat interfejsom, a ja eto sama sebi oduzimam posao. I ovo je moj prvi rad tokom doktorata koji je objavljen u ovom časopisu, a zanimljivo je da onda imate nekad opciju da kreirate i tu naslovnu stranu časopisa, tako da sam ja ovo radila i ovaj rad je uramljen u mom domu. Sad, samo kratko, šta bi bile moje preporuke za nas u Srbiji za razvoj te mreže istraživača. Dakle, povezivanje srpskih AI istraživača, ne znam gde mi je a u odnosu na, recimo, skoro postoji ta inicijativa Swiss AI Initiative, gde su se povezali svi istraživači iz Švajcarske, koji će raditi na nekom superkompjuteru u oblasti tih language modela i gde oni imaju otprilike platformu gde mogu da učestvuju zajedno, da diskutuju zajedno, da dele svoja iskustva i da na taj način pomažu jedni druge. Ako je neko imao određene probleme sa kojima se ranije susreo, uvek je tu neko sa kim može to da prodiskutuje. A ovo je neki predlog primene AI-a u Srbiji.
Konkretno se vezuje za to što sam ovih par dana dolazila iz Beograda u Novi Sad vozom i javni prevoz. Mislim da bismo mogli da koristimo Petrove neke modele i zajedno sa ovim optimizacionim modelima da tako regulišemo malo gde su nam stanice, konekcije, vreme čekanja i kako da stignemo na vreme, pošto se u Švajcarskoj stvarno čovek razmazi na tu temu. To je to od mene, hvala na pažnji i nadam se da ćemo diskutovati još kasnije. Dobar dan svima, ja sam Kristina Nikolić, student sam doktorskih studija na Univerzitetu ETH u Cirihu, kojeg je Bojana malo pre pomenula. I ja bih vas provela kroz karijerni put i skrenula bih pažnju neka zapažanja i neka iskustva koje sam ja stekla kroz njega. Dakle, rođena sam u Požarevcu i 2014. godine upisujem matematičku gimnaziju u Beogradu. Ispostavit će se da je ova škola bila od izuzetnog značaja za moj dalji karijerni razvoj jer jednostavno način na koji je ta škola koncipirana, znanja koje dobijete i mindset sa kojim izađete iz nje je dobar oslona za sve dalje. Posle matematički upisujem Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Beogradu na smjeru signali i sistemi i tu sam se već zainteresovala za oblast veštačke inteligencije, mada kako su predmeti iz mašinskog učenja retki generalno na fakultetu i dolaze baš pred kraj studija, ja sam morala da nađem neke načine da steknem iskustva i veštine iz te oblasti u tom trenutku. Stoga sam ja krenula da se prijavljam i odlazim na razne seminare kao što su seminari u Petnici, PSI, maloletna škola mašinskog učenja, razni hakatoni i baš kao ovaj događaj danas i EML koji imamo ovde. Sve te događaje organizovali su uglavnom entuzijasti i stručnjaci iz Srbije koji su želeli da podele svoje znanje sa nama mlađima, znajući da ono baš nije tako dostupno standardnim putem. I mogu da kažem da su takvi događaji mene i održali u ovoj oblasti. Takođe, u tom periodu radila sam nekoliko praksi u industriji, u kompanijama kao što su Google i Microsoft razvojni centar u Srbiji. Većina ovih praksi bilo je u oblasti softverskog inženjerstva, iako sam ja sve vreme pokušavala da pronađem taj neki projekat iz mašinskog učenja. I tada je bila priča, ako imaš sreće, možda upadneš u tim u Microsoftu gde oni baš rade tu veštačku inteligenciju. Tad je malo bolja situacija i postoje baš prakse namenjene za to, ali mislim da postoji još mnogo prostora da se razviju start-up ili firme koje se primarno bave veštačkom inteligencijom, gde studenti mogu da steknu neka tehnička iskustva. I baš takve firme i start-upi koji su deep tech start-upi koji donose neku inovativu i vrednost društvu se još više i lakše razvijaju onog trenutka kada imamo jak internacionalni research na svetskom nivou. Što me dovodi do mog sledećeg koraka, a to je odluka da odem na univerzitet u Cambridgeu na master studije. Dakle, upisujem smer koji se zvao mašinsko učenje i mašinska inteligencija i to je program koji su tamo osnovali baš iz razloga da isprate sve promene koje se dešavaju u ovom polju sa te neke akademske strane. Zašto sam ja odlučila da odem na univerzitet u Cambridgeu i kasnije na ETH u Cirihu? Zato što su istraživanja i generalno profesori i studenti koji rade tamo bili oni koji oblikuju kuda ova oblast ide. Dakle, oni su bili lideri u oblasti veštačke inteligencije. Sad, kako ja mislim da je njima to uspela? Pre svega, tamo postoji jako dobar balans između fokusa na istraživanje i rada sa studentima i predavanjima. I na više nivoima studija, kao što su master ili doktorske studije, studenti su od početka uključeni u svoj istraživački rad profesora i istraživačkih grupa i jako su motivisani da sve te njihove projekte koje možda rade za neke predmete ili baš sa tim grupama plasiraju i objavljuju na internacionalnim konferencijama koje su veoma važne u ovom trenutku za ovu oblast. Dakle, postoji ta neka pozitivna kompetitivnost među svima njima gde oni imaju želje da iz godine u godinu budu prisutni na takvim internacionalnim događajima jer su svesni da tim održavaju status svog istraživanja i generalno svoje institucije. U Srbiji ta želja za pojavljivanje na internacionalnim konferencijama možda nije u primarnom fokusu trenutno, jer nije na adekvatan način bodovana, ali generalno mi imamo jako veliki potencijal. Imamo dobre individualce, imamo dobre studente, imamo dobre profesore i generalno, na primjer, obrazovanje na osnovnim studijama kod nas je veoma jako. Znanje sa kojima sam ja otišla na Cambridge, znanje s kojim neko iz Srbije ode na takve univerzitete je u najmanju ruku jednako sa znanjem sa kojim drugi studenti dođu na takve fakultete. Možda se to nama ne čini tako na prvu, ali verujte mi kada odete tamo vi se uverite u to.
Tako da mi imamo dobre individualce, imamo dobar potencijal i samo je potrebno da stvorimo okruženje i način rada koji omogućava ovim ljudima da postanu svetski stručnjaci u ovoj oblasti bez potrebe da odu iz Srbije. Konačno, rekla bih vam nešto malo o svom istraživanju tokom godina. Dakle, prva stvar koju sam radila još na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu je u oblasti prepoznavanja emocije iz govora. Dakle, ideja je da imate model veštačke inteligencije koji će na osnovu vašeg glasa da proceni koju vi emociju sada osjećate, da li ste uplašeni, ljuti, pod stresom i tako dalje. Ovo ima možda neku zanimljivu primjenu u obrazovanju mlade dece, na primjer, kada nam je važno da znamo kako oni reaguju na težinu zadatka koju smo im postavili. Posle toga u Cambridgeu za master tezu sam se bavila nekim multimodalnim sistemima veštačke inteligencije koji su imali za ideju da razumeju i ulaz u vidu slike i ulaz u vidu teksta i da mogu da reše neke probleme kao što je ovaj visual question answering gde vi njemu date sliku i pitate ga nešto u vezi te slike. I konačno, sada ću se baviti oblasti bezbednosti u veštačkoj inteligenciji na doktorskim studijama. Tek ulazim u ovu oblast, ali smatram da je ona iz izuzetne važnosti i da je jako bitno da sve napore koje ulažemo u razvijanje performansi modela i njihov napredak, podjednako toliko napora ulažemo u razvijanje bezbednosti korisnika tih modela. Hvala puno i diskutovat ćemo posle. Dobar dan. Hvala. Ja se zovem Branislav Kisačanin. Velika mi je čast i zadovoljstvo da sam ušao u ovu elitnu grupu naučnika, da se i ja predstavim. I divno je što imamo ovu školu i veliko hvala Petru i Nemanji i njihovim rumunskim kolegama iz DeepMinda. Mislim, stvarno nešto neverovatno, evo, da vam demonstriram koliko je neverovatno. Naježio sam se. A ovde vidite ispod mog imena četiri loga kompanija ili organizacija koje me plaćaju da nešto s njima radim, a u stvari toliko volim sa svima njima da radim, ja bih voleo njima da platim, ali ne da mi supruga. Ja bi njima platio, stvarno. Ovo prvo je NVIDIA, čuli ste za NVIDIA, ona je sada stvarno u centru svih zbivanja u veštačkoj inteligenciji. 8E, to je jedna fenomenalna škola za srednjoškolce, za takmičarsku matematiku i fiziku. Tu je moj Rumun, on je osnivač, Titu Andrescu. Znači i ja imam mog Rumuna, prijatelja. Institut za veštačku inteligenciju, čiji sam jedan od osnivača i stvarno sa zadovoljstvom volim da radim sa toliko talentovanim ljudima koje sam tu upoznao, stvarno jedna divota. I naravno Univerzitet u Novom Sadu, tu sam na katedri za elektroniku neki mali procenat docent, a tu sam i završio. Kad smo već kod Novog Sada, Grbavica, Jovina gimnazija, škola Žarko Zrenjanin. Dobro, idemo dalje. Moj prvi susret sa neuronskim mrežama je bio jako slučajan. Znači, za moj magistarski nešto sam radio što je moj mentor hteo, nije mi se to baš nešto sviđalo, pa sam ja nešto drugo razmišljao i otkrijem, ja imam moju formulu. Evo, ovo je moja formula. Zapišite, poslije će biti na ispitu. O čemu se tu radi? Binarna dilatacija, jedna od osnovnih operacija u image processingu. Otkrio sam da može da se predstavi kao kompozicija jedne nelinearne operacije, kao threshold, i konvolucije. I mislim, što je mala slatka formulica, bio sam strašno ponosan što sam tako nešto otkrio, što je imala odmah i primene. Vrlo brzo je ušla, bila je nekoliko godina u MATLABu kao jedna od opcija kada radite dilataciju. Mogli ste da koristite ovaj pristup. Zašto? Zato što konvolucija može da se implementira jako brzo pomoću bilo Fourijeve fast Fourier transformacije, bilo neke direktne metode. Uglavnom da je to bila baza da MATLAB to uzme. Onda je počelo neki razgovori
da to možda može da objasni kako te neuronske mreže, a ja pitam, a šta su to neuronske mreže? Pa objasniti posle, ali možda ima neke veze kako neuronske mreže tako dobro rade, evo vidiš, ovo ti je kao što rade neuronske mreže, konvolucija i neka nelinearna operacija, i tako sam ja prvi put čuo za neuronske mreže. I onda se tu nekako pojavilo da me zovu sa NIH-a, National Institute of Health, da držim tamo predavanje o neuronskim mrežama, a ja tek prvi put čuo za neuronske mreže. Onda sam morao tu dosta da naučim, da bi mogao da im pričam kao da nešto znam o tome. Tako da, eto, to je ova moja formulica je bila prva veza sa neuronskim mrežama. I bio sam jako uobražen zbog te formule, strašno sam bio ponosan na nju, ali onda je trebalo naći i neki posao. Prešao sam u industriju i evo poslednjih koliko, 20 godina, malo i više, evo čime se bavim. Znači, jedan tipičan gepek automobila, kada ljudi, inženjeri razvijaju autonomne vozila, izgleda ovako. Znači, nema tu mesta sad da stavite pazar i samousluge. Ono kako bih ja okarakterisao šta sam radio poslednjih 20 i nešto godina je da od toga napravimo ovo. Znači da to strašno, i da bi se napravilo nešto tako malo, da ti kompleksni algoritmi mogu da rade na tako malom procesoru, tu treba znati i puno arhitekture, i puno veštačke inteligencije i kakvi se algoritmi koriste i sve to. Znači veliki je to posao i dugo je trajalo i iz toga su izašli i razni lepi uspesi. Ovo je prvi NVIDIA-in čip ili verovatno i šire, kaže prvi na svetu procesor za autonomne mašine. To je bilo 2018. predstavljen je na CES-u, velikom sajmu elektronike u Las Vegasu, najvećem, i tim u kome sam ja bio do sada ovog ponedeljka je razvio ovo što je u žutoj kutijici, zove se PVA, Programmable Vision Accelerator, znači mali procesor koji može jako puno toga da uradi, ne morate da koristite veliki GPU, a GPU vam je ovo dole levo, nekako se prepoznaje kao celina. 9 milijardi tranzistora na tome, kogod se bavi elektronikom znači da je to praktično nemoguće da se uradi, na 350 kvadratnih milimetara u 12 nanometarskom procesu. 8000 inženjer godina, pa sad vi vidite, to je trajalo 2 godine, 4000 inženjera je na tome radilo. Fantastično nešto i veliko iskustvo i sad od tada već imamo 2 novije generacije ovakvog SoC-a. Iz toga su proizašle, iz takvog rada su proizašle i nekoliko knjiga i više specijalnih izdanja naučnih časopisa gde sam bio gostujući urednik, tako da bilo je tu puno posla i paralelno s time puno sam radio i sa malim genijalcima, što kroz tu organizaciju Awesome Math za takmičarsku matematiku, što kao sudija na međunarodnim sajmovima ili takmičenjima iz nauke i inženjerstva, gde sam bio sudija i do tog svetskog nivoa, što kroz NVIDIA-u, gde sam imao interne, odnosno praktikante, i sada saradnja sa mladim ljudima u Institutu za veštačku inteligenciju. I tu imam nekoliko knjiga za mlade takmičare i rekao bih da, rekao sam do ovog ponedeljka sam radio u toj grupi za čipove i to sve, sad više ne, rešio sam da se od toga penzionišem, dosta sam se time bavio, imam sada 2 lepe ideje kojima želim da se posvetim. Kroz NVIDIA-u, ova levo, to će biti veštačka inteligencija, nadamo se da ćemo napraviti veštačku inteligenciju koja možda rešava zadatke na olimpijskom nivou iz matematike, što možda je nemoguće, ali probat ćemo. I druga velika ideja je sa Institutom za veštačku inteligenciju i u saradnji sa Institutom za ratarstvo i povrtarstvo, to je naš institut od nacionalnog značaja, hrana, eto, razmislite koliko je hrana jako važna, a koliko se u stvari malo o tome priča. Vrhunski stručnjaci na tom institutu, dogovorili smo se da sarađujemo i eto, probat ćemo generativnu veštačku inteligenciju da iskoristimo da uzgajivačima suncokreta i soje pomognemo
da im olakšamo i ubrzamo posao, ne da ih eliminišemo, kao što je koleginica rekla da je samu sebe eliminisala, nego da im pomognemo da ne moraju 2-3 godine da čekaju i da vide rezultat neke ideje, nego da to probamo da napravimo da bude mnogo brže. Toliko od mene, hvala. Sledeći je Petar Veličković. Hvala puno, Branisove, i hvala vam svima što ste vašim prisustvom ulepšali naš IML javni događaj. Razlog zašto smo pogurali da se ovaj događaj desi je zato što mnogo smo pričali o IML-u u javnosti, dosta vas je vjerojatno imalo priliku da čuje za tu školu u mnogim outletima, medijima i tako dalje, a opet IML je događaj sa jednom jako naprednom matematičkom osnovom koju sluša samo 200 ljudi koji su prošli vrlo rigorozan proces selekcije, pa onda sad ispada da slušate toliko o tom događaju, a šta od toga ima šira javnost? Pa želja nam je bila da napravimo i neki događaj od koje će koristi možda da ima šira javnost, ako bar dođe kao neka inspiracija, ako ne i više. Moje ime je Petar Veličković, ja sam naučnik istraživač u kompaniji DeepMind i pridruženi profesor na Univerzitetu Cambridge. Moj razvojni put je počeo slično kao i Kristinin u matematičkoj gimnaziji. 2008. sam upisao matematičku gimnaziju, koja je naravno pružila jednu jako dobru osnovu za moje dalje razvijanje i 2012. nakon što sam diplomirao sam započeo osnovne studije na Univerzitetu Cambridge, koje su se posle pretvorile i u doktorat. Nakon što sam doktorirao iz oblasti mašinskog učenja na Cambridgeu sam prešao u kompaniju Google DeepMind, gde radim od 2019. do danas. I umeđu vremenu ispostavilo se da od Cambridgea ne možete toliko lako da pobegnete, uhvati vas, zarobi vas i eto 2022. sam se vratio na Cambridge kao pridruženi profesor i tako sada imam tu jednu dvojnu poziciju gde na Cambridgeu radim sve od akademije što mi se sviđa, a u DeepMindu radim sve od industrije što mi se sviđa. Tako da to je jedna jako lepa kombinacija koju sam uspeo da napravim. Čime se ja bavim? Ja se ukratko rečeno bavim veštačkom inteligencijom nad grafovima. Ukoliko niste čuli za grafove ranije, grafovi su bilo koja komplikovana struktura objekata koji su povezani na neki način i to je toliko generalna stvar da sa njima možete predstaviti bilo šta što vas zanima od podataka koje dobijate iz prirode. A mene interesuje da rešavam komplikovane naučne probleme koje nam daje priroda. Zato ja moram da razmišljam o grafovima. To je način na koji ih ja vidim. Oni su zaista svuda oko nas. Počevši od molekula, koji su grafovi atoma povezani hemijskim vezama. Transportnim mrežama, ovo je mapa londonske podzemne železnice gde imate različite stanice povezane transportnim linijama. Ljudski mozak, koji kao što verovatno znate je kombinacija neurona koji su povezani sinaptičkim vezama. I ovo je malo starija slika Facebookovog grafa prijateljstva, gde svaki čovek je jedna tačkica na ovom grafu i ivica između dva čoveka je ukoliko imaju vezu prijateljstva. Dakle, društvene mreže, transportne mreže, molekuli, hemija, medicina, ljudski mozak, sve što vam treba iz stvarnog sveta može se predstaviti kao graf i to je razlog zbog čega ih toliko studiram. Ako razumemo grafove, razumemo celu prirodu. I sad, moje putešestvije po grafovima me vode kroz veliki broj projekata, ovde ću izdvojiti samo 3 projekta za koja mislim da ste moguće i čuli i ranije. Prvi projekat koji je dobio onako malo širu pažnju je projekat koji smo radili sa Google Mapsom. Ja sam bio jedan od članova ekipe koji je unutar Google Mapsa ubacio algoritam koji radi na grafovskoj strukturi putničke mreže i predviđa koliko je očekivano vreme putovanja. I ovo je jedan sistem, zašto sam ja jako ponosan na ovaj sistem, ovo je sistem koji je sada pokrenut svuda u svetu. Dakle, u Novom Sadu, u Beogradu, bilo gde u svetu da se nalazite. Ako podignete vaš telefon i u Google Maps tražite hoću da putujem od A do B, znači dobit ćete neku sliku koja otprilike ovako izgleda i Google Maps će vam sugerisati otprilike koliko je vremena potrebno da biste putovali od A do B. To vreme koje ovaj sistem sugeriše je direktno proizvedeno od strane sistema koji sam ja razvio između ostalog sa mojim timom kolega iz DeepMinda i to je sistem koji služi milijarde korisnika svakodnevno. I to ne samo Google Maps, nego i mnoge druge servise koji koriste Google Maps u pozadini, kao recimo Uber Eats, bilo koje servise za dostavu hrane i sl.
Ono što je meni bilo jako interesantno je da prethodni algoritam koji Google koristi ovde uopšte nije uračunavao strukturu grafa puta, znači nije uzimao u obzir da je putnička mreža jedna jako povezana, komplikovana struktura i onog momenta kada smo pustili naš sistem u opticaj, odmah smo davali bolja predviđanja od prethodnog Googleovog sistema i u nekim gradovima poput Sidneja smo imali momentalno poboljšanje od oko 43%. Možete pogađati mesta gde imamo najbolja poboljšanja su generalno mesta gde je saobraćajni špic jako težak da se predvidi. Ako ne koristite mrežu putničku, nećete moći ovako nešto da uradite kako treba. Nakon toga sam krenuo da se bavim matematikom. Ja sam išao u matematičku gimnaziju, ali me matematika zaista nikad nije išla i to mi je onako bilo mi je jako žao zbog toga jer sam hteo da postane matematičar, ali sam shvatio da nema šanse čim sam video koliko su talentovani matematičari oko mene, ali sam mislio možda ako ja znam mašinsko učenje mogu da pomognem nekom matematičaru da uradi svoj posao i onda će taj matematičar da me stavi na njegov naučni rad. To se i desilo zapravo. Dakle, kako može jedan matematičar da koristi sistem koji sam ja razvio? Pa, matematičari često moraju da gledaju jako komplikovane stvari i te komplikovane stvari često izgledaju kao grafovi, povezani objekti. Nije toliko bitno šta je ovaj objekat, ali neki graf je u pitanju. Moj sistem pogleda taj graf, analizira ga i vrati matematičaru, moguće je da bi trebalo da posmatraš ovaj deo grafa, tu se verovatno nalazi nešto jako bitno. I zašto je ovo važno matematičarima? Oni mogu da generišu veliki broj ovih grafova, ali ne mogu, to su ogromne strukture. Golim okom, ma koliko ste talentovani, ne možete vidjeti šta se tu dešava. Ali ako vam naš sistem kaže, otprilike trebalo biste dole da gledate i ove dijamantske strukture da gledate, to je pomoglo našem kolegi matematičaru i on je uspeo na osnovu toga da dokaže jednu teoremu koja je 50 godina, niko nije znao šta da radi sa tom teoremom u oblasti teorije reprezentacija, pomoću naše metode to im je uspelo i zahvaljujući tome, naš rad je objavljen na naslovnoj strani časopisa Nature, koji je najprestižniji svetski časopis za nauku. Osim što je rad izašao u Nature-u, takođe je bio dosta pokriven u medijima, ali meni nisu mi toliko važna ta dostignuća, daleko mi je važnije šta su kolege matematičari rekli za taj moj pokušaj da im onako sa strane upadnem u njihovo polje. Pa evo šta su rekli. Dakle, pre svega naši recenzenti, inače, ko zna išta od nauke, zna da je posao recenzenta da on kritikuje rad maksimalno, koliko god je to moguće. Ovi recenzenti su zapravo rekli da naš rad označava novu fazu upotrebe računara u matematici i ne mogu da zamislim da matematičar ne koristi ovaj metod ako je moguće, jer nekorišćenje metode znači daleko sporiji napredak. Takođe, Marcus du Sautoy, profesor na Oxfordu, jedan od najpoznatijih popularizatora matematike u svetu, je rekao, osjećaj ove naše metode je kao kad bi Galilej pokupio teleskop koji može da posmatra duboko univerzum i vidi stvari koje nikad ranije nisu bile opažene. Tako da izgleda da su moje matematičke kolege zahvalne za ono što smo im napravili. Na samom kraju bavio sam se veštačkom inteligencijom za fudbal. Kako to mislite veštačkom inteligencijom za fudbal? Pa evo, ovo je bila saradnja koju smo imali sa fudbalskim klubom Liverpool i nisam potpisao ugovor da radim za njih, iako su nedavno izgubili trenera. Nego smo napravili jedan sistem koji u saradnji sa Liverpoolom njima pomaže da predvide na koji način bi trebalo bolje postaviti igrača u određenim situacijama da bi se povećala ili smanjila verovatnoća postizanja gola. Ovo je rad koji smo objavili u prestižnom časopisu Nature Communications i on u suštini može da odgovara različita pitanja vezana za situacije u fudbalu, šta će se desiti, da li će biti šut, da li će biti gol iz neke situacije, kako učiniti, kako pomeriti igrača da se neka konkretna situacija dogodi. I zašto ovo ima veze sa grafovima? Pa možete vrlo lako analizirati kolike su sinergije između različitih igrača tako što ih povežete u graf. Ovo je konkretno iz jedne utakmice Holandije i Španije. Što je jača boja, to su više ta dva igrača se međusobno dodavala tokom utakmice. I graf je izuzetno prirodna struktura da razmišljate o relacijama između igrača. Naš sistem je prvi kompletan sistem veštačke inteligencije koji daje korisne taktičke predloge trenerima i ovo nije samo prazna naučna izjava. Imali smo studije sa trenerima u fudbalskom klubu Liverpool koji su gledali izlaze našeg modela i stvarne situacije iz Premier lige i rekli da je ono što je naš model predložio u 90% slučajeva bolje nego originalne taktike koje je izveo fudbalski klub iz Premier lige. I to je onda dovelo do jedne prave avalanše medija, to mi je bio jedan jako zauzet mesec, Financial Times, Economist, New Scientist, čak i El País iz Španije, gde sam dao intervju, ne znam tačno šta su mi napisali, ne znam španski, ali valjda je dobro. Ali možda najbolji citat koji sam video je iz Media Wired, koji je napisao
trenutno možda najuzbudljiviji mladi trener u fudbalu nije u Bayer Leverkusenu ili u Stade de Reimu ili Bolonji, možda je u Google DeepMindu, u našoj firmi. Sad, da vam kažem par stvari o IML-u, zašto sam se uključio u tu priču i šta ja time želim da doprinesem zajednici. Elem, ovako izgleda, prethodno su vam moji ostali uvodničari pričali o tome kako izgleda baviti se naukom. Ovako izgleda otići na konferenciju. Ja sam mislio kao mladi doktorski student da kada odem na konferenciju da će to biti jedan čisto akademski događaj. Međutim, u veštačkoj inteligenciji ovo je bila 2017. kad sam prvi put otišao. Ispostavilo se da nije baš tako i da su to već postali jedni rock koncerti. Znači, ta veštačka inteligencija je već 2017. potpuno eksplodirala i imali ste priliku da vidite vrlo raskošne žurke koje su firme prijavljivale na tim konferencijama, prilike da upoznajete svoje idole, u ovom slučaju ovo su bili Joshua Bengio, Ian Goodfellow i Aaron Corville, koji su napravili jednu od najuticajnijih knjiga o dubokom učenju. Joshua je kasnije dobio i Turingovu nagradu, što je ekvivalent Nobelove nagrade za računarstvo. Na te godine je predstavljen prvi put Transformer, koji možda znate je sistem koji je u srži svih modernih chat-botova kao što su Gemini, ChatGPT i tako dalje. I bio sam posebno impresioniran ovim prezentacijom koju je održao EYT o Bayesovskom dubokom učenju, to me je baš ostavilo jak uticaj na mene i generalno imao sam priliku da prezentujem svoj rad tada prvi put široj masi učesnika. Nije bilo mnogo popularno, ali je bio neki početak i to je bilo tada u Americi, u Long Beachu. Ja sam pomislio, ja sam krenuo jednom mom kolegi iz Beograda da pričam o ovome i ja nisam znao kako da mu opišem ovu situaciju. Zaista, teško je bilo opisati koliko to ne liči na jedan akademski događaj i koliko je to zapravo jedna velika fešta. I koliko, ako ne idemo na takve događaje, ne čujemo taj dijalog koji se odvija u oblasti i odluke koje se donose umesto nas. I jedni pravi način da se to opiše je da se napravi u Srbiji. I zato sam odlučio da napravim, da pokrenem inicijativu da se IML dovede u Srbiju, konkretno u Novi Sad. I sve to što smo imali tada u Americi, sada imamo u Srbiji. Imamo naši sponzori koji su vrlo velikodušno donirali velike količine novca da se ovaj događaj odvije bez problema, su organizovali potpuno spontano žurke za naše učesnike gde su imali priliku da se dodatno povezuju, imali su prilike da prezentuju svoje postere. Na tim posterima im ponekad dođe i neki celebrity, ovo je Sander Dileman, jedan od najpoznatijih trenutno naučnika u oblasti modela difuzije, i EYT, taj isti naučnik kojim sam bio impresioniran 2017. kad sam tek počeo, uspeo sam da ga ubedim da dođe u Novi Sad, održi tu istu temu našim studentima ovde u Srbiji. Sad još samo ostaje pitanje šta će biti Transformer koji će naši učesnici da izmisle, ali sam siguran da će uspeti tako nešto da urade. Na samom kraju želeo bih da naglasim da sam imao priliku u svom radu dosta da sarađujem sa studentima iz Srbije i generalno velika mi je želja da što više doprinesem da naši mladi naučnici dobiju prilike da se pokažu na ovakvim događajima i ovo je samo jedna mala grupica radova koje sam objavio sa studentima uglavnom doktorskih studija, ali i mlađim iz Srbije. Ali ono što bih voleo da naglasim jeste da neki od ovih radova su objavljeni na zaista prestižnim konferencijama koje su najpriznatije u našoj oblasti, ali onda univerzitet učeniku, studentu nije dozvolio da ode na tu konferenciju, zato što mi u Srbiji ne vrednujemo toliko konferencije u akademskom svetu i to nije bilo toliko značajno, jednostavno. Ja mislim da bismo podigli naš status u celoj ovoj priči, moramo malo da promenimo to i moramo da krenemo da vrednujemo konferencije na pravi način, kao što se vrednuju u ostatku sveta. Jer objavljivanje u časopisima traje ponekad godinama, konferencije su jako, jako brze i oblast jako brzo napreduje, dok vi dobijete prihvatanje od vašeg časopisa, oblast vas je već pretekla. I šta nam najviše fali, ovo je već rekla Kristina, ali ću dodatno da naglasim, po meni ono što nama fali nije znanje i ne fali nam čak ni motivacije, ali ono što je razlika glavna između Cambridgea i recimo univerziteta u Srbiji, jeste da na Cambridgeu vas bukvalno zasipaju ponudama za prakse, ponudama za studiranje kod nekih profesora, istraživačkim radovima i onda vi krenete da pomislite da te prilike vama pripadaju i onda se naravno prijavljujete za njih bez obzira da li ispunjavate sve uslove. Dok zato studenti u Srbiji jako često, nažalost, u interakcijama sa njima znam, da oni ne žele da se prijave za neke prilike jer misle da im te prilike ne pripadaju i ponekad ne žele ni da mi pošalju mail, a i kad mi ga pošalju izvinjavaju mi se prva dva pasusa zato što su
potrošili moje vreme i zašto ja to uopšte čitam. Dakle, mora malo taj mentalitet da nam se promeni. Vredni smo, talentovani smo, znanja nam ne fali, treba nam samo motivacija i da shvatimo te prilike nam definitivno pripadaju. Jednaki smo, ako ne i bolji, od mnogih od tih ljudi sa zapada koji su dobili te prilike. Hvala puno. Ovim završavamo uvodni deo naše sesije. Pozvao bih sve naše uvodničare da nam se pridruže ovde za panel. Ja ću ponoviti još jednom, ukoliko imate bilo koje pitanje koje želite da nam postavite, treba samo da odete na ovaj link www.iml.eu/live i u ovom desnom delu će biti kućica u kojoj možete da nam postavite bilo koje pitanje, koje ću ja onda koristiti da određena od tih pitanja i postavim našim učesnicima. Dakle, hvala vam puno naravno svima na vašim uvodima. Izuzetna raznovrsnost vaših iskustava je sigurno bila izuzetno vredna stvar za sve naše slušaoce. Ja bih želeo da počnem tako što bih svakom od vas postavio po jedno pitanje o nečemu što sam video na vašim slajdovima ili u vašem izlaganju što mi je bilo poprilično interesantno i želeo bih i mislim da bi i naša publika možda želela da zna malo više. Nemanja, ti si išao prvi. Video sam onu mapu svih mesta u kojima si bio i video sam da se na toj mapi nalazi Japan. To nije toliko često kod naših studenta i istraživača. Da li bi mogao malo više da nam kažeš o tome kako je iskustvo interagovati sa akademskom zajednicom u Japanu, kako je bilo teško doći od tamo, da li je vredno ići tamo u poređenju recimo sa Evropom ili Amerikom? Da. Samo klikni na mikrofon i približi ga. Da. Hvala na pitanju. Pa da, tu ima nekoliko različitih ovako dimenzija tog odgovora u suštini. Prva stvar, kako otići tamo. Razlog zašto sam ja otišao tamo, jer ovaj master na koji sam išao ima saradnju sa, znači ti univerziteti u Francuskoj i Italiji imaju saradnju sa Keio univerzitetom u Japanu i pošto sam se ja bavio robotikom, Japan je veoma poznat po robotici i odlučio sam da odem tamo kao jedna izuzetna prilika da vidim to iz prve ruke. Što se tiče same kao interakcije sa ljudima tamo, meni je to bilo prvo iskustvo da odem negde van Evrope, tako da je to bio onako jedan veliki šok, kao da sam otišao otprilike na drugu planetu, ali je ono kada se provede vreme tamo i više se upozna i sa tim drugim mentalitetom, to je jedno divno iskustvo da se jednostavno upoznaju ti ljudi, upoznaju njihova, mislim, kultura i skontamo šta nam je zajedničko sve. Što se tiče akademskih, kao interakcija sa akademskim mentorima i kolegama, to je takođe bilo jedno izuzetno iskustvo, jer potpuno imaju drugačiji mentalitet nego što je u Evropi i što se tiče socijalnih nekih normi, interakcije među ljudima, tako da je to definitivno neko iskustvo koje bi preporučio ljudima ako imaju bilo kakvu priliku preko ili odu na neku konferenciju ili na neku razmenu ili bilo šta slično tome da iskoriste ako mogu. Hvala puno. Inače, Bosiljka, da li je sa nama? Da, pridruži nam se. Da, nije problem. Da. Nisam htjela da uskačemo, kao na divljaka. Ne, nikako. Da li možeš da kažeš publici nešto o sebi? Evo, ako izvinjavam se što nisam pripremila slajdove, ja sam na odmoru. I stvarno sam morala da uzmem odmor, konačno. Imam toliko odmora da su krenuli da mi skidaju odmor. Ja radim na Alan institutu trenutno, ja sam ovde kao neki uljez, znači svi ste vi neki matematičari, elektroinženjeri i šta ja znam, ja se stvarno osjećam ono kao wow, kako sam ja ovde upala. Ja sam biolog, to je biohemičar po obrazovanju, iz Beograda završila sam biohemiju na PMF-u u Beogradu, a onda sam, to je bilo 98. 97. smo već mnogi od nas, znate kakva je situacija tada bila, pokušali da odemo negde. Mi smo mislili Evropa, na kraju Amerika bila nekako jednostavnija, lakše položiti neke testove, put je nekako bio očigledniji. Ja sam otišla na Harvard tada. Jedna jako bitna stvar koja mi je pomogla je praksa u Americi pre toga, koju smo dobili tako što smo pisali ljudima i rekli, možete da nas primite, mi bi jako da radimo za vas, nismo samo ja, nego i moj sadašnji supruga, tada dečko. Znači, imati praksu, imati preporuke od stranaca je jako bitno i ne osjećati se da
wow, ja nisam vredan ili vredna toga. Posle završetka doktorata sam bila na Stanfordu na postdoku, tada sam već počela da se bavim neuronaukama i sada sam na Alan institutu već skoro 13 godina. Ja sam tamo direktor molekularne genetike i sve više i više, pošto prikupljamo podatke koji su multidimenzionalni, ima ih jako puno, recimo merimo ekspresiju svih gena u individualnim ćelijama, znači recimo merite 30.000 osobina po svakoj ćeliji i to uradite za 4 do 7 miliona ćelija, recimo. Za to je potreban machine learning, za to je potrebna veštačka inteligencija da bi se to opisalo. A inače, cilj je opisivanje svih komponenti mišijeg mozga, a i ljudskog mozga. Ja radim samo na mišeju. Evo, tu sam, završavam. Hvala puno. Izvinjam. Alić, nastavit ćemo sada sa pitanjima. Sledeće pitanje je za Dubravka, koji je dao jedan jako lep opis kako je došlo i zašto je došlo do ideje za institut, iz jedne jako interesantne perspektive, ali ja bih sada okrenuo da gledamo u budućnost. Evo, sada se desio IML, koja je tvoja vizija za budućnost instituta, šta bi želeo da od instituta bude i da li je ovo nedeljni događaj promenio malo tvoje mišljenje o tome šta je moguće i dokle možemo? Pa, mislim, ne mogu kažem da je promenio mišljenje, zato što ja neko od starta mislim da može mnogo da se uradi, ali zaista mislim kao i ti da pre svega naši mladi ljudi i kao posledica toga nevrednovanja pravih stvari u našoj oblasti nemaju u stvari osjećaj kako to izgleda baviti se naukom i mislim da je posledica toga što nemaju poverenja u sebe, nekako, mislim da je pod uticajem medija to da smo mi znamo da u nekim stvarima možemo biti najbolji na svetu, znači znamo da možemo to da budemo u tenisu, u košarci, u takvim stvarima, ali mislim da u nauci to zaista sumnjamo i da svaki naš student nekako ima taj moment u sebi i koji po meni može da se otkloni samo time da priča sa ljudima iz celog sveta i da vidiš da ti tu nekako pripadaš, pa sad šta uspeš, šta ne uspeš. Mislim da je zbog toga važno da ovakvi događaji postoje. Iskreno, mislim da je EML kao inicijativa jedinstvena u smislu da smo to mogli da izvedemo u svoju i pomoć svih organizatora. Jednog dana možda dovedemo za početak ACM Multimedia, pa možda ICCV, pa možda, nikad se ne zna. Ali, da, ja zaista, nije mi promenjeno mišljenje, mislim da su deca ostvarila jako dobre konekcije, mislim da ćemo uz malo sreće dosta ljudi iz regiona dobiti neke internshipe na dobrim mestima kroz ovo ili kao rezultat toga i opet ćemo znatno pomeriti broj dece ovde koje znaju da prenesu to i šta. Ne znam da li je to baš dobar odgovor. Meni se sviđa, drago mi je da je ambicija uvek bila visoka. I ja si verovao u nas. Sve nas. Sve možemo. Ja još uvijek verujem da će jednog dana učiti da surfujem, mada the window is closing. Never give up. Bojana, na tvojoj prezentaciji mnoge stvari su mi upale za oko, ali ajde sad nećemo u dubinu o Bayesovskoj optimizaciji, mislim da nije prava publika za to. Hajde malo da pričamo o uvezivanju, potpuno se slažem sa tom da je to jako važno, ali imali smo, znači, to me zanima koje je tvoje mišljenje, pošto imali smo već neke inicijative da se srpski istraživači uvežu, bio je, mislim, i dalje postoji Serbian AI Society kao jedna opcija, mada tu nema toliko mnogo diskusija, barem na njihovim forumima. Nemanja može da kaže i moju inicijativu Serbian Researchers isto. Da li imaš neku ideju kako možemo to da uradimo, ali da zapravo uspe? Da, pa ja sam to htela doduše htela sam baš o tome da pričamo. Ja recimo nisam ni znala za ovaj institut pre nego što sam došla ovde ili malo pre toga i to je meni bilo eto tako fascinantno da sam otkrila. A što se tiče povezivanja, na primer, jedna jednostavna stvar koju mi možemo da uradimo je ovaj Slack koji imamo već sad i sa ovom letnjom školom, a to je recimo način na koji su povezani, barem komunikacije što se tiče ti istraživači u Švajcarskoj, gde postoje ti neki kanali gde možemo da pitamo stalno, gde možemo da vidimo ko se čime bavi, možemo da podelimo nove radove zanimljive, gde možemo da
podelimo to nekome konkretno, ako znamo da se neko bavi tom oblašću. Tako da što se toga tiče, ja mislim da bi to bio možda i najlakši prvi korak za ostvarivanje konekcija i ostajanju u diskusiji nekoj sa svim i ljudima koje smo ovde upoznali, a i generalno ljudima koje i ne znamo kroz Evropu i kroz svet, a naši smo i možemo da se povežemo. Samo napred, da. Znači, pre otprilike 3 godine sa dvojicom drugara, Lukom Jakovljevićem i Velimirom Bulatovićem, znači Luka je bio doktorant u Parizu, on je pokrenuo tu ideju da isto tako povežemo sve naše ljude, ali ne samo u AI, nego svi koji se bave naukom. I to smo nazvali Serbian Researchers, ali nije ideja da budu samo ljudi u Srbiji, nego svi, malo smo onako bili više inkluzivni, da to budu ljudi koji su, imaju nekakve veze sa Srbijom. Ili da studiraju ovde, ili da su studirali, ili da imaju naše poreklo. Tako, na primjer, imamo jednog dečka koja, mislim, iz Irana, koji ovde radi doktorat na ćirilici, sve. Tako da, do sada smo uspjeli da napravimo tu platformu gde imamo oko 350 za sad prijavljenih članova. Ideja je bila da tu oni nešto napišu o sebi, da imamo kao neke tagove čime se bave, da ti sad možeš tu da dođeš i da pretražiš, da ti to izbaci i da ima neka kontakt informacija. I sad, to je super radilo, imamo tu ideje, kao što to pominjala, da imamo neki način da se tu neka diskusija vodi, ideja je da imamo, na primjer, neku oglasnu tablu gde ljudi mogu da reklamiraju radove, knjige i slično. Jedini problem što smo mi imali najveći je što smo mi htjeli da budemo nezavisni i apolitički potpuno i tako da smo sve to radili nas trojice u naše slobodno vreme, gde smo svi zaposleni puno i to je bio najveći problem. Tako da smo, nažalost, morali da donesemo odluku da ili to sad da nađemo nekog da nas zameni ili da zatvorimo, jer ne želimo bilo kako to da sada prenesemo, jer smo ipak dali neko obećanje našim članovima da će to ostati nezavisno, besplatno. I tražimo sad neke različite modele, tako da možda je ovo jedan od načina kako mogu da pozovem ljude da pomognu ili ako si ti zainteresovana, tako da možemo o tome pričati još, ali to je jedna inicijativa koju smo pokrenuli i dosta ljudi s kojima smo pričali su delovali zainteresovano i da to mogu neki lokalni ogranci da dalje naprave neke kao lokalne događaje, da se više integrišu u zajednice, jer glavna vizija je da povežemo naše ljude, da mogu mlađi studenti ovde da nađu lakše prakse napolju, da mogu lakše nađu ljude s kojima mogu da sarađuju, ali takođe kada neko zapošljava da može isto da nađe stručne kadrove ili naši istraživači da ne moraju da idu van zemlje, nego da nađu nekoga s kim mogu da sarađuju u inostranstvu radi lakšeg dobijanja projekata evropskih i slično tako. Tako da, eto, to je ukratko nešto što smo isto pokrenuli da malo izreklamiramo. Valja se diskutovati još o toj platformi da nam ne umre. Kristina, u tvom izlaganju jedna stvar mi je pogotovo zapala za oko, zato što si pričala o tome kako si poredila svoje znanje koje si stekla na elektrotehničkom fakultetu i znanje koje su stekli drugi studenti sa drugih kurseva osnovnih studija kada su ti se pridružili na Cambridgeu. Ovo je meni jako interesantno jer sam ja uvek pričao kada sam ja došao na Cambridge da mi smo često i imamo leteći start u poređenju sa Englezima, na primer, koji ne uče ništa od onoga što se uči u matematičkoj po pitanju materijala sa univerziteta, ali taj moment sa mastera je ipak isto interesantan, jer tu su već gotove osnovne studije i baš me zanima neki tvoj komentar, dakle, da li misliš da smo i sa našim osnovnim studijama i dalje ispred ili podjednaki i kako bi malo više opisala to poređenje sa strancima i nama kada dođemo tamo na master? Pa da, baš kao što si rekao, znači ja sam imala taj prelaz sa osnovnih studija na master studije, gde su kod nas osnovne studije 4 godine i u toj 4. godini na signalima vi već imate po neki predmet koji pokriva osnove mašinskog učenja ili te neke osnove koje su vam potrebne za dalje. Onda kada sam otišla tamo, pošto su njima osnovne studije 3 godine, dosta mi se dešavalo do tom prvom trimestru, ja već slušam predavanja koje sam slušala ranije na ETF-u, potpuno iste teme, na jako sličan način isprezentovano. Znači, to je nešto što je mene najviše iznenadilo, da sam ja ovo isto predavanje slušala na ETF-u. Duše, oni imaju taj princip da su im predavanja čak kraća, završe predavanje za sat vremena i onda se dosta fokusiraju da vi sami prođete kroz to, dok na ETF-u, na primjer, imate predavanje od 3 sata gde sam vam profesor ulazi u sve detalje.
ali generalno dosta je bilo poklapanja iz gradiva. Isto kao prelaz iz matematičke na fakultet, tako i ovaj prelaz ima dosta preklapanja gradiva i taj neki head start koji smo mi imali. I generalno naša matematika i to te suštinski alati su jako jaki i dalje u poređenju sa njima. Super, hvala puno. Drago mi je to da čujem. Da i nakon osnovnih studija smo izuzetno kompetitivni, što sam ja i mislio, ali nisam imao lično iskustvo da to poduprem. Branislave, ne mogu da ne spomenem NVIDIA-u, danas svi pričaju o NVIDIA-u u svetu veštačke inteligencije, za one koji ne znaju, mislim, samo pogledajte koliko koštaju akcije NVIDIA, to je jedan vrtoglavi rast u poslednjih nekoliko meseci. Žao mi je što nisam kupio pre možda godinu, dve, a znao sam da će da skoči vrlo verovatno. Ali zanima me malo više, možda možeš da nam dočaraš kakva je atmosfera interna u NVIDIA kada se sve to dešava. Mora da je jedna ludnica, ja bih rekao. Mislim, kako to izgleda iznutra? Vrlo kratak odgovor je ludo, burazeru ludo. Pa, jako je lep osjećaj kad ti kompanija i akcije koje imaš kada tako vrtoglavo rastu. Evo, ove godine, od početka godine, otprilike 2,5 puta su se pomnožile, jel? Vrlo lep osjećaj. A što se tiče atmosfere u NVIDIA, NVIDIA je džinovska kompanija. Imamo, ne znam, 28.000 zaposlenih, što je u stvari relativno mali broj sprama ovih kompanija u čije smo sad društvo ušli, Microsoft, Apple, Amazon i šta je znam. Ali 28.000 to je velika kompanija, a još uvek ima taj neki mentalitet kao da je start-up. Eto, tako bih najkraće opisao. Znači, džinovska kompanija sa start-up mentalitetom, gde se u nove ideje i nove proizvode ulazi po sistemu, ako mi ne uradimo ovo, niko neće. Daj da uradimo, a mušterije će već doći da kupe. Što je totalno obrnuto od nekih drugih kompanija gde sam pre radio, gde kad imate ideju, prvo vas pitaju, a čekaj, jel imaš tu neke velike mušterije koje ti to traže? Nemam. Pa šta onda hoćeš? Tako da, stvarno je NVIDIA startup. I to se isto pokazalo i u tome kako je NVIDIA uopšte ušla u veštačku inteligenciju. Tamo negde 2010. 11. Znači 2012. je bila ona revolucija AlexNet, ImageNet i to. Negde 2010. 11. neko je na Stanfordu skontao i mislim da je on sada kod nas jedan od senior vice prezidenta, skontao je kako da iskoristi GPU-ove da mnogo brže trenira modele. I napravili su veliku porudžbinu za GPU-ove i u NVIDIA kad su videli porudžbinu, umesto da kažu kao svaka druga normalna kompanija, vidi ovi postdiplomci hoće da igraju puno igrica sa našim GPU-ima, ajde im prodamo i... Ne, neko se setio da ode na Stanford da ih pita šta će vam toliko puno GPU-ova i onda su tako saznali i tu je nastavljena saradnja. Kako možemo mi sad da promenimo naše... Zamisli da te kao postdiplomca neko pita kako može da promeni svoje čipove da bi sad to bolje radilo za tebe. I nastavili su s njima da rade i kad su oni doktorirali i otišli po Googlovima, Microsoftima i tako, pa su videli kako se koristi u stvarno u proizvodima, kao tvoje Google mape i to. Kako se to, kažemo, deployed, how is it deployed? I kako GPU-ovi još mogu da se promene, da se i to unapredi. Znači, stvarno su vrlo agilno pratili sve to i evo sad je već jedno 6. 7. generacija GPU-ova od tada. Svaka je unapređena ne samo za igrice, nego i za AI. I to je veliki deo odgovora kako je to NVIDIA toliko dominantna u tom svetu čipova za AI. Eto, nadam se da sam odgovorio. Samo nešto. Možda moram ja odgovoriti. Da. Sad ste isti. Samo da dodam, možda, ne znam koliko je publika upoznata, ako možete da kažete malo više šta NVIDIA radi, kako je to došlo iz tih igrica u AI, to bi možda bilo zanimljivo čuti. Da, znači NVIDIA je osnovana negde 90. godina i prvi veliki projekat su bili procesori, takozvani GPU-ovi, grafički procesori za igrice, znači da se lepo iscrtaju igrice na ekranu i to. Druga velika revolucija u istoriji NVIDIA je bila negde, sad ću možda pogrešiti, 2005. Ajde da kažemo 2000. Kada su rekli, ajde sad te GPU-ove koji su moćni kompjuteri, koristimo ih za igrice, lepo zarađujemo, ali ajde da im dodamo još malo softvera da mogu da ga koriste i naučnici, i inženjeri, znači napravljena je CUDA.
To je programski jezik koji možete da programirate, znači ne morate samo za igrice, nego mogli ste sada i za naučne projekte. I tako je i došlo do toga da je neko skontao tamo negde 2010. da sad to može da se koristi, da se strašno ubrza treniranje modela veštačke inteligencije i to nije prošlo nezapaženo u NVIDIA i rečeno je to je sada glavni pravac i od tada stvarno svi zaposleni, od inženjera, naučnika do administracije, svi prate, svi čitaju, svi kad nešto zanimljivo nađu ima jedna lista za e-mail gde se to pošalje i tako da znamo stalno šta se dešava, jer 28.000 ljudi prati šta mogu da vide, od naučnog nivoa do medija, tako da i ja to sad malo koristim, pa kad vidim neke lepe vesti, odmah prosledimo institut, tako da institut je uvek obavešten o tome šta NVIDIA vidi. Naravno, neke stvari ne mogu da podelim, ali većinu zaista mogu. Tako da, to je NVIDIA. Odlično. Aha. I da zatvorimo krug, pošto oni to proizvode te procesorske jedinice, a da bi se jedan taj model koji ima ogroman broj parametara koristio kao chat botovi koji svakodnevno koristimo, to su potrebne 100.000 takvih uređaja i zato cene akcije rastu. To je taj naš ekosistem u suštini. Super. Tako je, samo bih dodao, znači sada se kao jedinica računanja ne gleda jedan kompjuter ili možda 3 kompjutera vezana u mrežu. Sada je unit of computing je data center. Znači, brzina između komunikacije između GPU-ova je sad toliko ogromna da u stvari veliki korisnici kao što su Google, kao što je Amazon, oni sada koriste sve te 100.000 GPU-ova koje imaju kao jedan džinovski GPU. Nešto neverovatno. Data center je sada unit of computing. Hvala puno, ovo je jedna jako interesantna diskusija i NVIDIA je firma koju definitivno treba pratiti u ovo vreme, a koje već niste pratili u prethodnim godinama. Jedno pitanje za Bosiljku. Bosiljka, spominjala si da dolaziš iz biologije i da postoji potencijal da veštačka inteligencija promeni neke stvari u tvojoj oblašću. Sad, kada ja posmatram diskurs na nekim, recimo, društvenim mrežama gde se danas, for better or worse, dešava većina te diskusije, kao što je Twitter, recimo, ili LinkedIn, jako često se plasira taj narativ kako će veštačkom inteligencijom magično biti rešeni svi problemi biologa. Po meni lično to nije pravi način da se te metode uvode i to je kontraproduktivno, vrlo verovatno. Pa me zanima koja je tvoja vizija za nekih, recimo, 5-10 godina, kako će izgledati posao jednog biologa u svetu gde je veštačka inteligencija sve prisutna? I šta bismo mi mogli da uradimo da biologe ne odvratimo od toga da koriste naše alate? Da. Pa super pitanje. Prvo, Petra, ti kažem, tvoja priča o grafovima, to mi je Dubravko rekao, ti moraš da pričaš sa Petrom o grafovima. Znači, prvo, hoću da kažem da i tvoja priča odgovorit ću na tvoje pitanje. Prvo moram da te pohvalim malo, znaš. Hvala. Tvoja priča o pomoći kako veštačka inteligencija može da pomogne naučniku da otkriva nešto. Ja mislim da je to nešto što je u biologiji, ovo što si rekao za matematiku, identična je priča u biologiji. Znači, mi sada, recimo, ja radim na mozgu i, kao što sam rekla, jedinica nekog istraživanja je ćelija. Mi želimo da opišemo sve ćelije u mozgu, mi želimo da znamo sve što možemo o njima, a to znači da možemo da merimo jako, jako mnogo osobina. Ali kako da interpretiramo to? Kako da, make sense out of that? Tu je nešto što bez mašinskog učenja, bez opisivanja tih, moram da pređem malo na engleski, izvinjam se, those high dimensional spaces with machine learning, mislim da je potpuno nemoguće. Mi ne bi mogli da jednostavno otkrijemo neke stvari. Znači, to je jedna stvar da ja mislim nikad neće, znači ja vidim to kao oruđe kojem pomaže našem otkrivanju biologije. Neke stvari, jednostavno čovek ne može da vidi. Evo daću vam primer. Mi želimo da opišemo mozak, kao što sam rekla, svaku ćeliju u mozgu, a onda želimo da kažemo pa koji su delovi mozga nekako kao neke jedinice.
jedinice možemo definisati kao imaju sličnu kompoziciju ćelija, recimo. To je nekad rađeno ručno. Neko je gledao, neki naučnik i tamo crto neke linije, kao ovde mi se čini su gušće ćelije, ovde su ređe, pa ću ovde da udarim liniju. Mislim, to postoji, to se i dalje zove atlas, brain atlas, koji su... Mi sada, kad smo opisali sve ćelije u mišijem mozgu, kada smo to radili in situ, ja sam radila sa jednim mladim naučnikom, machine learning expert, znači ne biolog, sa UCSF-a, to je University of California, San Francisco, da potpuno, de novo, data-driven definiše kompoziciju i regione mišijeg mozga bez intervencije ljudske. Naravno, čovek posle mora da dođe i kaže, pa da li ovo ima smisla? Ali meni je to potpuno fascinantno. Neću sad više da gledam šta je neki tamo, ja ne kažem, to su dobri neuroanatomisti, ali taj je ipak crtao nešto sam, rukom. Tako da ja ne vidim uopšte, ja samo mislim da će nama veštačka inteligencija pomoći mnogo da dođemo do otkrića, a da ne pričamo o dijagnostici, o tome da ćemo imati objektivne načine. Znači, ne da će neko da crta i da će neko da gleda nekoga i kaže pa ti možda boluješ od ove bolesti, ne. Mi ćemo da merimo stvari, a onda na osnovu modela koje smo napravili tim merenjem ćemo moći da klasifikujemo nove individue, nove ljude koje vidimo prvi put i kazat ćemo možda ovaj čovjek boluje od ovog. Eto, završit ću. Ne mogu da se, da. Hvala puno. Završili smo sa ovim prvim krugom, sada ćemo postaviti neka od pitanja koje ste napisali na slajdu. Hvala vam puno, imamo 17 pitanja, nećemo stići kroz sva da prođemo, ali evo jedno pitanje koje je trenutno najpopularnije, pošto učesnici imaju pravo da stave prst gore ako im se sviđa neko pitanje. To pitanje je trenutno kako bismo mogli da se bavimo naukom za vreme osnovnih studija, mislim jedno vrlo važno pitanje. Pitao bih prvo Dubravka, pošto je on profesor na fakultetu, kakve su prilike za ljude koji su ovde da mogu da se bave naukom, a onda bih pitao ili Kristinu ili Bojanu ili oboje, kako, pošto su one dosta bile self-taught u celoj ovoj priči, kako je to izgledalo za vas koji možda niste imali akademsku podlogu, nego ste same morale da ulazite u taj svet? Dubravko. Ok, pa sad ja ne znam baš za sve nauke, za ovu našu... Da, za ovu našu. Mislim da je to nekako... ipak ostavljeno diskreciji, ne znam, entuzijazmu profesora. Profesor Borovac je vodio, koji je ovde vodio, mislim, Eurobot godinama, gde deca rade mnogo više nego što bi inače na predavanjima radilo. Ima određen broj ljudi koje organizuju neke, da kažemo, eksterne aktivnosti. Ono što je loše, ja mislim da je vrlo velika praksa od našeg, recimo, IT sveta, jer njima trebaju ljudi da nude i to dobro plaćene stipendije ljudima. Mi nemamo praksu u našim naučno-istraživačkim institucijama da se to dešava, niti praktično imamo neki funding koji država može ne država, nego jednostavno dopisati nekoga na projekat, dok je na osnovnim studijama je praktično nemoguće. To znači da, recimo, institut poput našeg, ako hoće da plati tako nečega, mora da zaradi svoje novce, pa da uložim. Što mi, okej nam je, možemo da ih stipendiramo i radimo to. Trenutno mislim da nam je veći problem ograničenje prostora nego što nam fali novaca za takvu decu, ali ima i ovde na MMO i javljaju se deca da dođu na praksu, da rade, da se povežu, mi to pokušavamo da uradimo. Nažalost, zaista da ih zaposlimo na ono neko državno mesto i platu, šta ja znam, možemo tek kad upišu doktorske studije. Da, jasno. Mogu samo nešto da kažem? Slobodno. Ja stvarno, ja mislim da je to, kad sam završavala biohemiju, ja sam uvek maštala, hoću da radim u laboratoriji, hoću da radim u laboratoriji, ali neću da radim ono kao, radim vežbe, hoću da imam projekat, čak i minijaturni projekat, da kloniram nešto, znači nešto prvo, ono što neko treba da nauči. I meni je to bio problem, a dobro, to je bilo davno, ali ja se sećam da je to bilo nešto što ja sam na sva vrata kucala i to ću da vam kažem, ne odustajte od kucanja na vrata, ne odustajte od pisanja e-mailova. Znači, meni je majka kupila, koja je elektroinženjer inače, 386, prvi internet kad se pojavio i mi smo krenuli da pišemo. U Americi ljudima, znači, ja sam dete iz Srbije, ja bi da radim kod vas. Znači, ne odustajte od ta ideja da nikad impostor sindrom ne odlazi potpuno. Ja sam ga i danas imala kada je trebalo da dođem ovde da sednem, ali opet s druge strane, ta volja, ta želja da radite
da se bavite naukom, ne odustajte od toga. Znači, naći će se neko ko će vas negde primiti da radite. Eto, samo words of encouragement. Ja bih se samo složila potpuno sa ovim, jer ukoliko ne vidite neke otvorene prilike za praksu u institutu, što je idealna priča, ali ukoliko to ne vidite, sami tražite prilike u smislu nađite, vidite da se Petar bavi grafovima, vas zanimaju grafovi, pišete, mene zanima ova oblast, da li imaš neki projektić, neki smjer da mi daš, gde mogu ja da krenem da istražujem, možda sam, možda neko ima više vremena da vam pomogne, neko manje, ali sami taj moment u kom vi, više to nije zadatak za fakultet, nego je to neki vaš projekat, već prelazite u taj neki mindset istraživanja i početak bavljanja naukom. Tako da pišite mailove kao što svi kažu, kontaktirajte ljude u Srbiji, u inostranstvu i sami sebi tražite neke projektiće i idealno ćete dobiti pomoć od tih ljudi da vas usmere i vremenom ćete steći više iskustva i znaći kako da izaberete sledeći projekat i sledeći projekat. Ja bih samo dodala, meni je to zanimljivo pitanje, pošto pre nego što sam otišla na master, ne bih rekla da sam se bavila tako naukom, nego je to klasično studiramo, polažemo ispite i eventualno imamo tako neke projekte u okviru nekih predmeta. A kad sam otišla tamo, upoznala sam ljude koji su tokom svojih osnovnih studija već pisali radove i onda su bili u toj celoj priči. I onda je meni to bilo zanimljivo i onda sam se zapitala kako se to dešava uopšte. A onda recimo sad i u labu imamo tako ljude koji dolaze na praksu koji su na osnovnim studijama, 2., 3. godina osnovnih studija sa raznoraznih strana, imali smo i ne znam, bukvalno, znači ne iz Evrope, uopšte dolaze kod nas i onda se zapitam pa da, eto, ljudi u stvari ganjaju te neke prilike, upravo to, ako vidimo da nas nešto zanima, tražimo ko se time bavi, da li mogu da kontaktiram, šaljemo mailove, a i to je isto bitno, kao što je Petar napomenuo, te konferencije i ovakvi događaji su stvarno dobra prilika da se ljudi povežu i da se upoznaju i da uopšte vide čime se ljudi bave van i naše zemlje, generalno van svojih fakulteta i van svojih oblasti i onda to nekako tako proširi sliku šta bismo mi mogli da radimo dalje i kako. Ja recimo se nisam bavio naukom dok nisam praktično upisao doktorat i meni je to bilo jako čudno kad sam saznao da neki ljudi to rade i zato je, znači, potrebno je tražiti, potrebno je pisati, ne postoje uvek strukture još uvek koje to mogu automatski nekome da omoguće. Jedno pitanje koje mi se svidelo ovde sa slajda je zato što mi je to pitanje promaklo, a hteo sam Nemanje da ga postavim, pošto je Nemanja je spominjao ono kako je morao da se možda malo i probija i muči da je imao jednu ovakvu školu, možda im je bilo lakše. Pa evo, pitanje od slajda za Nemanju, šta bi rekao mlađem Nemanji da sada upisuje fakultet, znajući ovo što sada znaš? Da je mlađi Nemanja pre 20 godina ili na mlađi Nemanja u ovo vreme sada, YouTube-ova i sve? Pa, može jedno i drugo, kako god hoćeš. Bolje sada možda, da. Pa ne, sad ja mislim potpuno drugačija situacija nego što je pre bilo. Pre, ja ne znam, 2011. da li postoji YouTube, da je skroz svuda raširen. Ja sad, na primjer, kad sam se prijavljivao za praksu, ja sam sve te materijale koje sam učio i koje su mi falili, sve sam preko YouTube-a, preko interneta našao. Tako da u suštini, pošto ja bavim reinforcement learningom ili učenje sa potkrepljivanjem, to je jedan algoritam koji je zasnovan na pokušaju i pogreške. Znači, algoritmi, odnosno ti agenti uče kroz da pokušaju nešto pa onda da pogreše. A da bi znali šta da pokušaju, moraju da znaju šta postoji. I to je problem koji zove exploration ili istraživanje. Ja mislim to je jedan onako fundamentalan problem i kod mene u životu što sam imao je kako naći šta sve postoji, odlučiti se šta je dobro, šta treba uraditi. Tako da treba u stvari prvo taj neki glavni savjet da mogu da vratim je da nađem prvo tu neku širinu, da saznam što više o tim nekim stvarima koje me zanimaju i šta je u tom nekom okruženju oko tih stvari, da bi znao uopšte da budem informisan kada donosim neke odluke i to je nešto što je tada bilo malo teže i opet se vraćam na priču proaktivnosti i pričanja sa ljudima koji su eksperti u neke oblasti, čak i ako pitam nekoga ko se bavi biologijom, ako mene zanima nešto iz hemije, vi ćete mi vjerojatno bolje reći gde mogu da nađem te informacije, tako da
recimo da je glavna tema ove panel diskusije, budite više proaktivni i pričate s ljudima koji će ne možete da nađete te neke informacije ovako javno dostupne i lako dostupne. Šaljite mailove, to je prva poruka. Imamo vremena za još jedno pitanje koje mi se mnogo svidelo i želeo bih da zapravo svi probate da date odgovor na to pitanje. Da bismo završili na vreme za sledeći događaj koji će biti u ovom amfiteatru za IML, želeo bih da izlaganje ne traje više od 1 minut. A pitanje je, znači, recite šta vam je top of mind, bukvalno. Dakle, pitanje sa slajda, malo ću ga preformulisati, rekli ste da valja da se prijavimo za prakse i poslove kao studenti iz ostatka sveta, čak i ako smo i u Srbiji. Da li imate neku preporuku kako da se istaknemo u takvim prijavama? Šta bismo mi mogli da uradimo iz ove trenutne pozicije da što više povećamo naše šanse? Pa možemo krenuti od Branislava i onda ka Bosiljki tim redom. Znači, pitanje kad se prijavljuju novi kandidati za neke prakse ili nešto, kako da se istakne? Neki 1 ili 2 saveta, prva saveta kako da se najbolje istakne? Pa evo, na prvom mestu ja mislim istaći šta ste sami našli na YouTube-u, neko predavanje ili na Courseri ili negde i da ste to odslušali i završili i šta ste tu naučili i možda čak i reći, ostalo mi je nejasno kako se, ne znam, tamo regularizacija radi, zašto se radi ovde, a ne tamo i volao bi da radim baš kod vas da takve stvari naučim. Ja bih rekla da bi trebalo da se istakne neka motivacija, da iako možda niste naučili sve ili ne znate sve u nekoj oblasti, ako se pokažete da ste jako zainteresovani i da vas jako to zanima, da je onda definitivno prolaz bolji, jer ljudi generalno i profesori ne žele samo radnika, nego žele nekoga ko je generalno inspirisan tom oblašću i koji će u neku ruku tako i brže napredovati u tome. Da, odlični savjeti. Ne znam da li imam mnogo da dodam, ali to su te dve neke stvari, znači motivacija. Slobodno objasnite šta ste vi možda do sada učili odatle, zašto vas baš ta oblast zanima i slobodno budite iskreni i svi su svesni da ne možete da znate sve i zato i hoćete da idete da naučite. A druga stvar je da istražite tamo gde idete i gde se prijavljujete, da znate zašto se baš kod njih prijavljujete i jednostavno da pokažete da nije samo jedna od 100 prijava koju šaljete, nego da vam je bitno da baš tu dođete. Nažalost, prva stvar koju se gleda je CV i koje su to institucije i to je, ja mislim, nešto se menja, jer, naravno, ne mogu svi da studiraju na nekim top univerzitetima, tako da postoje drugi, sekcije u CV-u koje mogu ljudi da menjaju, a to je neki ili radovi koje su objavljivali ili u našoj oblasti, znači, kod koji je open source-ovan ili slobodno pristupljivi, kako se kaže, gde ljudi koji vas rekrutuju mogu da vide čime ste se bavili i onda je takođe bitno da tu gde želite da idete, da, kao što su rekli Kristina, ja mislim, da vidite čime se ti ljudi bave i da bude relevantno to što vi radite njima, iako nije skroz relevantno, jel, to pokaže kako vi razumete tu oblast i kako imate kreativne neke aspiracije, kako možete da stvorite neke ideje koje mogu biti kao neka sinergija te dve ideje. Tako da to je neki moj savjet što toga tiče. Ako samo top of the mind, GitHub. Da, pa može. Evo, ja ću možda, opet kao eksperimentalac, znači kod mene, opet dolazila sam iz Beograda, nije taj neko mogao da proveri kako ja pipetiram, da li znam da radim u laboratoriji. Dve stvari, ja mislim, koje u e-mailu možete da istaknete. Naravno, GitHub, apsolutno, znači ako kodirate, apsolutno. Ali recimo, interes, znači motivacija je užasno bitna. Znači, ja gledam, kao, ja ne bi bila ovde da nisam dovoljno motivisana, da nisam dovoljno zainteresovana, da mi nije dovoljno bitno to što radim. To je jedna stvar, znači pokazati to nekako. Druga stvar, pokazati da ste upoznati sa time šta se ta laboratorija bavi, čime se laboratorija bavi šta vas tu stvarno interesuje. Opet, ne mora to bude neki detalj, ali da pročitali ste jedan od bitnih radova, recimo, i nešto ste prokomentarisali o tome. Šta vam je tu baš interesantno? Eto. Ja sam teo nešto pametno da dodam, ali sam u toliko elitnom društvu da zaista nemam ništa pametno da dodam na sve što je već rečeno i
u tom momentu bih zatvorio ovaj događaj. Hvala vam puno.